Jedna igra za početak da se razmrdamo. Ovo ćemo ovo za starije malo. Naravno. Vas još ne smijem dobro, pošto ipak ste maloletni šteta. Ali podrašćete, hvala Bogu, ova emisija će da traje. Tako, a i tamo nučite sad. Daj Bože, da. Pa i Happy Kids da ispratimo u penziju. Bože, Happy Kids, Bože, i Hurricane Kids, da. Happy Kids, ostalo mi da. Pitanje za vas. Kod ne smije odgovoriti, mora da ispriča vic, što je baš top. Slobo, krećemo od tebe. Poređaj gošće od tebi najmanje lepe ka lepšoj. Ili u prevodu ispričaj nam vic. Manje je nezgodno. Si čuo neku budalaštinu? Pa, vrate, sad ovako na prepad vic neki... Ili ih poređaj. Ne veze, evo, ne moraš njih, one su mnogi, možeš njih. Pa, ne, bih da ređem. Sve su prelepe, zaista. Svaka za sebe na svoj način. Da ostavimo malo vremena da smislimo. Ja razmišljam o vicu, to je uopšte nije opcija. Što ne znam, hoćeš da crven kapu one? Koji? Pa kad ide crven kapa i pita je Vuk, gde si pošla? Kaže ona u Azerbejdžan. Kaže, što tam? Pa da vidim baku. Ne vidim. A imaš i drugi. Isto ide crven kapa. Oslobodi ga, realno ti. Ide crven kapa i kaže, Vuk, šta to nosiš baki? Ništa baki. I šta to nosiš baci? Da, i ona baci. Pa dobro, imaš sad tih varijacija sto. Jesi ti pomogao? Nisam. Jesi. Jesi. Svakako bolje da ti izbriš. Dobro, izbaci ovaj za baci. Ajde, smislit ću neki. Ajde, smislit ću neki do kraja. Dobro. Mirka. Ja, bre, ognjene, koje si? Koje dete ti je najdraže? Ono koje je najmirnije tog dana. Ali moraš da imaš jedno sigurno koje ti je. Pa koje je najmirnije? Da, da, Vujadin je najdraže. Ti sigurno svu decu voliš isto normalno. To je normalno, kao i rodi. Ali uvek ti ima neki koji ti je ono, tebi najbliž. Kako to da ima neko ko mi je najdraže? Ko je najmirniji? Ja rodila... To ti je kada pitaš koje prst će da ti seče, koji će manje ili više te boli. Pa da. Pa ne može. Pa oceci mi tipa domali jer nema svrhu neku. Kako? Pa viš da nosiš prst. Bože, što ti pričeš. Pa dobro, na levo, ja ti prebacit ću. Palac ti treba ovo treba da pokažeš ovo ono. Znaš da malim prstom kradu bakšiš? Pa je to, znači imaš neku foru. Imaš li neko ko je ono, možda prvenac i uvijek prvenac? Ili ko je najsličnije tebi? Ko je najviše liči na tebi? Pa menjaju se, iskreno da budem. Dvoje imaju oči na mene i boju. Jedno ima na Vujadina, sad ćemo da vidimo šta će da bude. Ali ne. Je li muško ili žensko? Pa vidjet ćemo u oktobru. Aha, dobro, nećeš da otkrivaš. Pa, mislim, nagađa se, ali čekamo da vidimo šta će da bude. Sve nam je jedno. Sad imamo sve. A i ovako po novom će tek da se odluči kad napuni 18 godina, šta je? Šta god da bude, dobro dašla je. Da, dobro. Nemam stvarno nemam. Mislim, zato što oni su različni. Neće, moram da rađem još troje da bi videla. Da, da. Ne, ali mislim, jeste mala razlika između njih, ali opet svako je u nekoj drugoj životnoj fazi, drugačiji su, a opet isto vaspitani, a opet sad već imaju i mane i vrline više, ne možemo da kažemo, ono, mali su, nisu znali, sad već moraju da snose posljedici za dobro i za lošo što učine, tako da nekako stvarno nema. Pa i ovo će se negde dokumentovati, pa da posle i vadi mas celog života. Da ću da ići ljubu, vidiš šta je mama rekla. Ne, ne, ne. Dobro, ovo je bilo koska. Je li imaš ti onda neki vic da mi ispričaš? Jao, ne. Ne, pa posle Vujadina mi proziva ceo život. Ja sam jednom na televiziji ispričala vic i dan danas... Koji volite? Ne, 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 mogu. Pa dobro, pošto ga već ispričao. Ne, ne, znam koji ne. Koji reci, ja ću ga ispričati. Nema potrebe, verujem, zato što Vujadin kad god jao, ona i oni vicevi. I uvek pomene taj što sam na televiziji ispričala. A ja sam baš gostovala na Uskrsi i vodila sam računa da taj vic bude primeran uopšte za taj dan, a potrudila sam se da bude smešno, što je meni bilo smešno nikom drugom. Tako da preskoči me. Okej. Ajde u redu, ne mogu, trudna žena. Tako, i dalje ću se na čmiti. Drugi, da, drugi uslovi, da. Dara, navedi dva pevača sa domaće estrade koja baš loše pevaju. Ognjena nećemo da računamo. Može mene, ajde. Uvek mi stavite to pitanje. A po tvojom mišljenju? Hoćeš li pričaš onda vic? Pa ne znam vic, jedan. Ne znaš ništa smešno ispričaš? Ajde ti ispričaj jedan, ajde spasi me kao što si Slobu, ajde, budi dobar. Pa sad ispričao sam dva, pukao sam na Slobu dva vice, tako da sad nemam. Ajde, ispričaj, uvek u studiju priča neke viceve. Kako sad nemaš kad treba da me spasiš u ovoj situaciji? Pa vidiš, baš nisam neki onako kretinski dovoljno dugo čuo. To mi je problem. Pa ja ne znam, ja stvarno ne znam. S kim ne bi, na primjer, radila duet? Pa nekim narodnjakom, verovatno, zato što jednostavno nismo kompatibilni. Sa Slobom. Kaži sam. Na primjer, sa Slobom, sa njim ne bih radila, na primjer, duet. Dobro, ajde, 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 ne mogu, trudna žena, maloletni, sve haos, sve što ne znači, vruće mi je baš,
Maro, navedi jednog frajera sa domaće javne scene sa kojim bi se zaglavila u liftu. Da si sola. Kaže ovako, došao je Puma. Ej, molim te, Niđe, imaš to pice. Ajde, ti bar znaš, Niđe. Dolazi Puma kod Nike i Adidasa i oni bleje, ono, smoreni. Zumeš, gledaju pod i kao, i on kaže, što je s vama, momci, ovde neko umbro. Ovde neko umbro. Pa da. Da, top vic, meni to super vic. Ja sam meni to vic, ali super vic, što kaže, da, skontila sam. Ali ravno. Evo, ja ću da zvučem taro, ti ćeš jedan. I molim. A baš, baš su glupi, ja ne znam drugi. Ne, ne, to pa ti su najbolji. Ovaj, kako se... Vi morate se smeti, vi ste moj bez. Da. Dobro. Kako se zove čokolada koja se smeje? O, vrh, taj se postavi, top. Ko ti posao? Neka žena na Instagramu. Kahao. A mislim preglup, isto nema. Nije odlično, čokolada pije. I znaš šta kaže zlata ribica kada udari glavom u akvarijum? Još? A sad ne, sad se mi ne smeješ. Smeješ se. Sve radi, sve radi što je mama rekla. Šta kaže bosanac kad vidi pola babe na ulici? Jezba. A šta kaže bosanac kada vidi to rega? Bolan koki golf. Da si mi se već pričala. Šta? Za druge. Za kontro, e, spremite se za kontro šot. Idemo na kontro šot. Imate papiriće. Mirka će da objasni pravila ove igre. Mirka, objasni. Znači, isključivo čitate pitanje. Ma molim te. Šalim se, šalim se. Odgovor mora. Samo odgovor mora i odgovor dajete. Pitanje pročitate ako želite, ako ne želite, ne morate. Pijete ovo ovde. Hvala, Mirka. Izvolite, uzmite papire. Svako ima svoj papir. Slobo, imaš papir? Aha. E? Za vas ne smem, već sam objasnio zašto. Odlično. Da ne završim opet u nekoj socijalnoj službi. Ja. Opet. Ko sme prvi da da odgovor? Ja. Izvoli, Mirka. Odgovor je... Da pročitam još jedno pitanje, da sam sigurna da sam razumela. Ne, kvariti ovako, muka mi je svojim. Nijednom. Nijedno. Nijednom. Nijednom. Da. Hoćeš da pričaš pitanje? Da. Da? Mirka, za koliko puta si sigurna da te Vujadin prevario do sada? Ja mogu da možda nagađam, ali to nije dobro. Ako nagađam, ja ga stavim ispred sebe i ne puštam ga dokle to ne rešimo. I onda ga gađam. Ne, ne. A ako sam sigurna, nisam sigurna koliko bi još bili zajedno. Hvala, kompletan odgovor. Tako da bolje mi je da mislim nijednom. Apsolutno, apsolutno. Marija? Moram ja. Samo odgovor. A nemaš isto pitanje kao Mirka. Koliko puta te Vujadin prevario do sada? Može neko drugi, samo da vidim, ima ih više. A ti daj sve. Tara, odgovor. Justin Bieber, neko iz One Directiona, tako. Na koga sam se ložila kao klinka od poznatih? A od domaćih? Uglavnom neki strani izvođači. Pa nisam se ložila na domaćih, nisam slušala uopšte našu muziku. Kad sam bila klinka. Tek sam počela, tipa u poslednjoj sezoni u Zvezdicama. Što je možda sramotno, možda i nije, da slušam našu muziku, tako da... Dobro, hvala. Slobo, odgovor. Ušte ne znam koja su pitanja. Zašto ih nisi ti postavljao? 15 sekundi. Jel čitamo pitanje ili ne? Pa neću, pročitam zašto iskreno devojke su maloletne, ne želim da pričaju sve. Bravo, onda malo gutić. Šta, moramo ovo svoje baš? Ne moraš sve, ne moraš. Evo, gutjaj samo. 15 sekundi, dobro. Ok, paprika. A, dobro, bravo, slobo. Marija, hvala, odgovor. S tobom. Sa mnom. A ćeš da čitaš pitanje? Naravno. Da čujem. Marija, sa kojom osobom se strade, ni za kakve pare ne bi snimila duet. E, si sigura? Ne. E, sram te bilo. E, sad ja neću. E, dobro. Sad ja neću, sve da me moliš. Sve da me moliš. Budem pustila pesmu. Pa onda ću da vidim. Onda je to malo drugačije.